na tvoj tur. Na tvoj tur. Ti možeš pričati na tvoj tur. Ne sada. Ne možeš prekidati svi ovdje, jedan po jedan. Svaki reč ti pričaš, ja ću tebe prekiditi. Ćao. Okej? Dobro. Ćao ti. Idi napolje ako hoćeš. A nemoj nikada da se svađaš za svinju, zato što i jedne i druge će izađe pun blato. Ali ja sam ušao u blato za ova svinja da branim srpski. Gledalci, ako si za NATO, ako si za EU, evo ti lice. NATO i EU. Evo lica, živa lica, šta ćeš dobiti? Govorili smo i živi smisao. Pasoš imam tvoj, imam i kanadski i nosim pasoš. Evo, čekaj malo. Ja sam veoma ponosan da nosim naš pasoš. Ja nosim naš pasoš. Kanadski imam negde, ali istekao je. Istekao je kanadski. Istekao je i nema nikakav plan da pričamo o tome.